Dobro večer svima. Evo, imam čast da moderiram ovim panelom koji se odnosi na politiku zaštite konkurencije. Trudit ćemo se da pričamo što više iz praktičnog ugla, odnosno iz ugla kompanija, u čemu to kompanije greše, kako da te greške preventivno spreče, na koji način da reaguju u slučaju da se povreda konkurencije. Imamo, da tako kažem, multidisciplinarni sastav panela. Ana TOZZI, izvršni direktor Saveta stranih investitora. Dragan LUPŠIĆ, Public Affairs and Communications direktor u Coca-Colla Hellenic Bottling Company. Profesor pravne fakulteta Miroljub LABUS i predsjednik Komisije za zaštitu konkurencije dr. Miloje OBRADOVIĆ. Ja vas molim za jedan mali aplauz, čisto malo da podignemo atmosferu panela. Imamo samo sat vremena na raspolaganju i ideja je da pametno potrošimo tih sat vremena. Ja sam se dvoumio da li da dam jednu uvodnu prezentaciju, odlučio sam se da ipak prođem kroz nekoliko slajdova, s obzirom da pretpostavljam da imamo u publici i one koji nisu u potpunosti upoznati sa ovom temom, bilo bi korisno da prođemo kroz neke osnovne aspekte politike zaštite konkurencije. I drugi mnogo važniji razlog jeste da će nam neke činjenice koje ću izneti u ovoj prezentaciji služiti kao platforma za diskusiju koja sledi. Šta je uopšte ideja politike zaštite konkurencije? Ideja je da suštinski član 1 zakona o zaštiti konkurencije kaže maksimizovati blagostanje za krajnje potrošače, suštinski obezbediti fair i ravnopravan tretman svih učesnika na tržištu. Osnovni pojam, odnosno povreda konkurencije i povrede konkurencijskih pravila se utvrđuju na relevantnom tržištu koji ima dve dimenzije, to je relevantno tržište proizvoda i relevantno geografsko tržište. Ja neću dalje ići u objašnjenje ovih pojmova. Kada se odredi relevantno tržište, utvrđuje se stepen koncentracije tržišta pomoću različitih indikatora, pre svega tržišno učešće, Herfindahl-Hirschmannov indeks, neka racija koncentracije, da bi se utvrdilo da li na tom tržištu postoji prekomerna koncentracija tržišne moći i da li komisija praktično ima osnova da dalje uđe u dubinsku analizu i da utvrdi da li ima nekih povreda konkurencijskih pravila. Sankcije su propisane zakonom, većina vas zna o kojim sankcijama je reč, pre svega novčana sankcija, to jest kazna do 10% godišnjeg prometa. Imamo primere i u srpskoj poslovnoj praksi da su neke kompanije plaćale više milionske kazne u eurima zbog zloupotreba, recimo, dominantnog položaja i slično. Međutim, ono što se vrlo često zanemaruje jeste da povreda konkurencije dovodi do velikog broja indirektnih troškova, kao što je, naravno, ugrožavanje reputacije kompanije i indirektno diskontovanje vrednosti same kompanije. Čak zakon o krivičnom postupku predviđa i korporativnu i ličnu odgovornost u slučaju povrede određenih pravila konkurencije. Ovo su neki kejsovi koje sam ja izdvojio u poslednje tri godine, čisto da osetite koliko je komisija praktično podigla nivo aktivizma, o tome će predsjednik malo kasnije pričati. Možete vidjeti da su tu i restriktivni sporazumi i zloupotrebe dominantnog položaja. Vidjet ćete kasnije, komisija, ako gledamo broj kejsova, naravno da u strukturi i dalje dominiraju prijave koncentracija. Obaveza kompanije je naravno da poštuje zakon, potpuna saradnja sa komisijom, omogućavanje vršenja uviđaja u službenim prostorijama u slučaju takozvanog nenajavljenog uviđaja i sl. Tri kažnjive antikonkurentske prakse po zakonu ili tri grupe antikonkurentskih praksi su takozvani restriktivni ili zabranjeni sporazumi, horizontalni i vertikalni, zloupotreba dominantnog položaja za igrače za koje se dokaže da imaju dominantan položaj na tržištu i koncentracije kojima se sprečava, ograničava ili narušava konkurencija. Znači, to su tri oblasti kojima se bavi Komisija za zaštitu konkurencije. Što se tiče restriktivnih sporazuma, kao što sam rekao, oni mogu biti po horizontali i po vertikali. Horizontalni između direktnih učesnika na tržištu, odnosno između direktnih konkurenata, kartelski dogovori, sporazumi, recimo dogovori oko cenovne politike, dogovori oko podele prodajne teritorije, oko prodajnih kvota i slično, i vertikalni po vertikali reprodukcionog lanca između dobavljača, proizvođača, veletrgovaca, maloprodavaca itd.
Nemamo vremena da ulazimo u detalje i hoću da uštedim što više vremena za naravno naše paneliste. Zloupotreba dominantnog položaja. Dominantan položaj nije zabranjen. Praktično, fleksibilni prag za identifikovanje dominantnog položaja je market share od 40% plus. I suštinski nije isti položaj igrača koji imaju dokazani dominantan položaj na tržištu i onih koji nisu u dominantnom položaju u smislu fleksibilnosti određenih politika i mera koje mogu primenjivati na tržištu. Teret dokazivanja postojanja dominantnog položaja uvek na komisiji. Ovo su sada neke moguće prakse zloupotrebe dominantnog položaja, recimo predatorsko ponašanje, odnosno takozvana predatorska cena, retail price maintenance, odnosno preporučivanje, to jest fiksiranje cene recimo u daljoj prodaji, nametanje ekskluzive trgovcu, recimo maloprodavcu od strane veleprodavca, odnosno proizvođača, diskriminacija kupaca recimo kroz odgovarajuću, odnosno neodgovarajuću rabatnu politiku, tying i bundling i tako dalje. Ovo je onako prilično kompleksno, zahteva puno vremena, ali dosetite šta mogu biti sve izvori zloupotrebe dominantnog položaja. I na kraju koncentracija, kao treća oblast, komisija praktično na bazi zakona reaguje, odnosno ne može se sprovesti koncentracija ukoliko je ne odobri komisija, ukoliko su ispoštovani, odnosno prevaziđeni pragovi za prijavu koncentracije. Možete vidjeti koji su to pragovi. Poslije ću samo malo pričati o tome, pričat ćemo malo i o novom zakonu, odnosno predlogu zakona, ali pogledajte koje su to dva praga. Ukupni godišnji prihod svih učesnika u svetu veći od 100 miliona eura, pri čemu prihod najmanje jednog od učesnika na teritoriji Srbije veći od 10 miliona eura. I drugi, ukupan prihod najmanje dva učesnika na tržištu veći od 20 miliona, pri čemu njihov pojedinačni prihod ostvaren na teritoriji Srbije veći od 1 milion eura. Puno ima diskusije o tome da li su pragovi prenisko postavljeni, da li ih treba podići, šta raditi sa ekstrateritorijalnim koncentracijama i tako dalje, pa ćemo kasnije otvoriti između ostalog i tu temu. Nenajavljeni uviđaj kao nešto što je bilo predviđeno i ranije zakonom, ali je suštinski počeo sa primjerom u poslednje tri godine, ako se ne varam, oko 15-16 nenajavljenih uviđaja u šest kejsova su sprovedeni, znači komisija ima pravo da uđe u kompaniju na bazi zaključka o pokretanju postupka i da direktno pristupi potencijalnim dokazima kada sumnja da postoji povreda konkurencije. Suštinski šta treba da rade kompanije, to bih ostavio našim panelistima da kasnije kažu, odnosno kako kompanije mogu da upravljaju antimonopolskim rizikom, kako da ga identifikuju u svom risk registru, na koji način da ga tretiraju, na koji način da izgrade takozvanu antitrust compliance praksu. Leniency commitment, samo za leniency, to je praktično praksa predviđena članom 69 zakona o zaštiti konkurencije. Možete pročitati na što se odnosi suštinski da jedan učesnik koji je prvi komisiji prijavio postojanje zabranjenog sporazuma ili dostavio dokaze na osnovu kojih je komisija donela rešenje o povredi, može da se oslobodi obaveze plaćanja novčanog iznosa. To je nešto što komisija vrlo aktivno promoviše. Jedno od pitanja predsjedniku će biti zašto se kompanije ne odlučuju da iskoriste ono što zakon omogućava. I samo da prođemo kroz malo statistike i onda ćemo krenuti sa pitanjima. Ovo je broj odluka komisije po godinama od 2006. do 2017. godine. Ne znam koliko možete da vidite. Naravno, može se primetiti povećani aktivizam komisije od 2014. odnosno 2015. godine u smislu broja odluka. I naravno, u strukturi najviše dominiraju prijave koncentracije, odnosno odobrenja, to jest odluke u vezi sa prijavama koncentracija. Otprilike u 2017. godini je bilo oko 150 prijava, odnosno odluka po osnovu koncentracija, nekoliko zloupotreba dominantnog položaja i nekoliko restriktivnih sporazuma. Ovo su inicijative za pokretanje postupka povodom povreda konkurencije. Opet se vidi značajan aktivizam u 2017. godini u smislu ukupnog broja slučajeva koji se odnose na restriktivne sporazume i na zloupotrebe dominacije i broj obrađenih slučajeva. Ovo je interesantno vidjeti kako je to granski distribuirano, odnosno kada je reč o prijavama koncentracije, dominiraju kompanije iz oblasti telekomunikacija i IT-a, zatim farmaceutska industrija, bankarski sektor, osiguranje, hemijska industrija i tako dalje. Ovo je broj sektorskih analiza koje je komisija uradila u 2016. i 2017. i 2004.
To je dobra praksa, po mom mišljenju, koju komisija treba i dalje da realizuje, s obzirom da su sektorske analize dobra podloga, informacijona podloga i za otvaranje novih slučajeva, ukoliko je to neophodno. O ovome sam već pričao. I samo još jedan slajd, to će biti jedno od mojih pitanja predsjedniku, kakva je efikasnost postupaka povrede konkurencije pred komisijom u smislu njihovog trajanja. Možete vidjeti da je neki prosek 15 mjeseci da traje postupak pred komisijom. Međutim, evo recimo 2016. godina je dobar primjer efikasnosti rada. Verovatno tu sad postoje neki razlozi zašto je u 2017. godini ta efikasnost blago narušena. Toliko o nekom uvodu, čisto kao podlozi za dalju diskusiju. Ja bih sada postavio pitanje predsjedniku komisije. Ajde ovako da krenemo logikom levka malo šire ka užem, odnosno ka konkretnije. Zašto je ova oblast toliko važna za srpsku ekonomiju, po vama? Hvala profesore. Prvo da se zahvalim organizatoru na prilici da imamo ovakav panel i da ja mogu kao predsjednik komisije da učestvujem u ovom panelu. Da se zahvalim učesnicima ovog panela. Nemam tremu kao predsjednik komisije, ali imam tremu, s obzirom da u prvom redu sedi profesor Đuričin, koji je bio moj profesor, evo, Aca Vlahović dolazi u svakom slučaju, da se zahvalim profesoru što je tu i što je u prilici da prisustvuje ovom panelu. U svakom slučaju, značajna stvar za komisiju za zaštitu konkurencije, ovaj panel pre svega. Profesor Lončar je sve rekao u komisiji, ja mogu samo nekoliko reći politički, očekujem i kritike i dobrodošle su i zbog toga našalio sam se s Anom, Ana je tu da kaže kritički šta misli. U svakom slučaju, zaštita konkurencije, jedna važna tema, važan segment i ključni segment ekonomskog, privrednog i poslovnog okruženja svake zemlje pa i Srbije. Zaštita konkurencije je jedan široki sistem koji ne čini samo Komisija za zaštitu konkurencije. Čini je jedan zakonodavni okvir koji Srbija, kao što je profesor rekao, ima. Očekujemo da unapredimo taj zakonodavni okvir. Tim sistemskim zakonom smo rešili status i osnivanje Komisije za zaštitu konkurencije, koja je jedna mlada institucija, možda među najmlađim u Evropi, ali to nam ne daje za pravo da ne budemo efikasni i brzi, nismo imali vremena za prilagođavanje i ponome kako rezultati kažu, a rezultate i rad meri Evropska komisija, Komisija za zaštitu konkurencije Republike Srbije, što se tiče poglavlja 8, nema problema, može to poglavlje da se otvori i da se zatvori što se tiče Komisije za zaštitu konkurencije. Što se tiče zakonodavnog okvira, kažem, on je regulisao i pitanje komisije, institucionalno, znači sistem postoji, institucija je osnovana, uspeli smo da unapredimo kapacitete komisije, administrativne kapacitete i šta nam ostaje da radimo. Čini mi se ove tri godine da smo napravili značajan pomak, korak po korak smo išli. I šta je krajni cilj? Pa konkurentsko tržište i stvaranje uslova za fair i ravnopravnu tržišnu utakmicu. I na nama je, kažem, da slušamo i pohvale i kritike. I čini mi se da smo do sada uspevali u tome. Prilika je sada, s obzirom da u publici ima ljudi iz privrede, iz advokature, prilika je da se kaže i šta nije dobro i šta treba ispraviti. Kažem, taj sistem zaštite konkurencije ne čini samo komisija. Čini i država, čine i stručna javnost, i administrativna javnost, i profesionalna javnost, čine je i ljudi u komisiji, prema tome i ovo je prilika da se promoviše, prikaže i ukaže na značaj Komisije za zaštitu konkurencije. Hvala predsjedniku na ovom kratkom uvodu. Pitanje za profesora Labusa. Izvor nekako ove oblasti je liberalni kapitalizam, je li tako? Živimo u eri monopolističke konkurencije, živimo u eri digitalizacije, gde će regulacija ove oblasti biti kompleksnija, je li tako? Imamo, ajde, poznat primer, Alibaba, najveći retailer na svetu koji nema svoje zalihe, Uber, najveći taksi prevoznik koji nema svoje vozila i tako dalje. Socijalne mreže, razmene informacija drugim kanalima i slično. Koliko se komplikuje ova
oblast, odnosno koliko će regulatornom telu, to jest nezavisnom telu, biti kompleksno da upravlja ovom oblašću imajući u vidu ove trendove koje sam pomenuo, ali i još neke druge trendove koje vi možete da pomenete. Ja sam mislio nešto drugo kažem na početku, ali dobro, odmah ću vam odgovoriti na ovo pitanje. Znate šta, postoji nešto što se zove pravna država. Već 100 godina je standard da svi ljudi, odnosno svi subjekti moraju na isti način da budu tretirani. I onda u toj pravnoj analizi pokušalo se i sa nekom ekonomskom analizom da se naprave neki standardi koji bi bili primenjeni da se svi na isti način tretiraju. Taj standard je uzet iz tržišta potpune konkurencije, neću sad mnogo da vas davim šta je sve to, ali znači veliki broj kupaca, veliki broj prodavaca, kupci maksimiziraju svoju korist, prodavci svoj profit, oni se sretnu, ravnotežna cena, najbolje je i za kupce i za prodavce, sloboda ulaza, sloboda izlaska iz grane i to je bio neoliberalni koncept savršene konkurencije i cela zakonodavna inicijativa posle toga se bazirala na tome. Ako uzmete da je to krenulo pre više od 100 godina, jasno vam je zašto je to tako. Danas je situacija mnogo komplikovanija. Ta liberalna konkurencija, ta perfektna tržišta ne postoje. Ne postoje čak ni na zelenoj pijaci, a kamoli negde drugde. Postoji monopolski kapitalizam, odnosno monopolska konkurencija gde stvari postaju mnogo komplikovanije. Cene nisu fleksibilne, nego su delimično rigidne, fiksirane. Veliki igrači na tržištu imaju tržišnu snagu da mogu da utiču na te cene i oni osim profita tu ugrađuju i svoju maržu. I sad treba naći neki ekonomski mehanizam koji će da vodi računa o toj monopolskoj konkurenciji, a istovremeno da ne dozvoli da se zloupotrebljava dominantan položaj. Ima puno modela u ekonomiji, nisu tako jednostavni kao ova zelena pijaca od pre 100 godina i danas je zaista veliki problem za sve komisije za zaštitu konkurencije da svaki praktični slučaj izuče i da vide šta je to što je u prirodi te neke normalne današnje monopolske konkurencije, a šta je eventualno zloupotreba dominantnog položaja ili neki zabranjeni dogovor. U svakom slučaju, ono mislim što je dobro u odnosu na stanje pre par godina, imamo mnogo više ekonomske analize uz pravnu analizu, ali i pri tom ekonomskom analizom će biti vrlo ozbiljni zadaci, upravo da se razdvoji ono što je normalno funkcionisanje danas malo iskrivljenog tržišta u odnosu na zabranjene sporazume. Hvala najljepše. Pitanje za predsjednika i za profesora, koje su to povrede po vama najčešće u srpskoj poslovnoj praksi? Da se malo okrenemo predstavnicima kompanija, znači u čemu najčešće kompanije greše i koje su to povrede najopasnije kada je reč o ugrožavanju ravnopravne tržišne utakmice? Pa vidite, ajde da krenemo od onoga šta je u praksi, jel, odnosno šta je i u teoriji i u praksi najopasnije. To su karteli, nameštanje javnih nabavki. Negde čini mi se oko 20% BDP-a je u javnim nabavkama. I tu je najveća šteta i za državu i rekli smo da je krajnji cilj i komisije životni standard, korist potrošača. A što se tiče koje su najčešće povrede, ajde krenut ću od javnog sektora, da ne bude samo privatni. To je zloupotreba dominantnog položaja. Obično je javni sektor dominantan. Danas smo pričali o restrukturiranju javnih preduzeća, pa kolega, moj član saveta, me podsjetio na jedan predmet u kome rečeno je eto kako je uspešno rešeno restrukturiranje jednog javnog, odnosno dobri su rezultati napravljeni, a to je železnice. Dati je kao dobar primer, iz fiskalnog saveta je to navedeno, kao jedan dobar primer restrukturiranja. Eto, Komisija za zaštitu konkurencije je imala udela u tom predmetu. Zašto? Dali smo rokove, mere ponašanja i to je bilo pod pretnjom kazne. Ako ne ispoštujete rokove, vi ćete biti kažnjeni. Šta se desilo? Nekada je i pod kaznom najbolje rezultate postići, pod pretnjom kaznom. U svakom slučaju, znači dominantan položaj, često se susrećemo sa zloupotrebom dominantnog položaja, imali smo čak i prekomerne cene, to je primer
gde su u Evropskoj komisiji komentarisali taj predmet, što je uspeh za Srpsku komisiju. Da Evropska komisija kaže svaka čast, Srbija je prva, među prvima uradila jedan predmet. U svakom slučaju imali smo i kartele, imali smo i nameštanje javnih nabavki, dogovore oko cena, tako da ne mogu generalno reći šta je najčešće povreda, ali u svakom slučaju radimo sve i čini mi se ovi rezultati koje profesor, ja ih nisam video u ovom obliku, koje je profesor Lončar pokazao, govore da idemo korak po korak. Ne smemo ni prebrzo. Pokazalo se da neke komisije su brzo rasle i onda je došlo do pada njihove komisije koje, zemalja Evropske unije. U svakom slučaju, Srpska komisija ide korak po korak, imamo značajan napredak i rezultat toga je da, evo, jedna dobra vest i za ovaj panel, da će Srpska komisija za zaštitu konkurencije ovih narednih mesec, dva, postati regionalni centar Zapadnog Balkana. Prema tome, u taj regionalni centar ulazi i Hrvatska i Slovenija kao zemlje Evropske unije i druge zemlje kao što je Bosna, Crna Gora, Makedonija, Albanija, u svakom slučaju... Sa idejom kreiranja, tako, usaglašene prakse između ostalo... Tako je, tako je. Cilj je, znači, regionalna saradnja, ali je to doprinos Srpskoj komisiji, Evropska banka za obnovu i razvoj finansira taj projekat, tako da to je vrednost i rezultat našeg rada. Dobro, ja ću nešto da kažem o koncentraciji. Poslednji ovakav skup ovde na forumu bio je pre 10 godina. Tada smo profesor Đuričin i ja mislim da ste i vi, Dragane, bili u tome, pravili jednu analizu oko one čuvene koncentracije C market. Skup se završio, sutradan je politika objavila na četvrtini stranice moju sliku i sa naslovom sad se zna ko podržava tajkune. Posle dve ili tri godine sud je presudio upravo onako kao što je to naša ekonomska analiza pokazala. Ceo taj problem je nastao zbog nedozvoljene koncentracije na tri centralne beogradske opštine. Tri opštine u odnosu na celu Srbiju. I komisija je tada imala politiku ili sve da dozvoli ili sve da zabrani. I ona je zabranila. A onda je došla tužba i Upravni sud je sve dozvolio. Ali sada i za vas koji ste ovde u publici, koji ste na strani biznisa, ono što ja nisam uspeo tadašnjeg vlasnika da ubedim, to je da on izađe sa predlogom kako da se reši problem u te tri centralne beogradske opštine, da se izvrši neka dezinvesticija, da se par prodavnica zatvore, prodaju i onda apsolutno nije bio problem nigde. Dakle, ako se nađete u toj situaciji da se traži koncentracija ili nešto drugo, pogledajte da li je sve onako kako treba da izgleda. Ako nije, budite proaktivni. I u mojim slučajima u kojima sam ja učestvovao, po pravilu kao savjetnik, kao konsultant klijenata, gotovo nikad nisam uspeo svog klijenta da ubedim da igra proaktivnu ulogu. Moj najozbiljniji savjet vama je imajte proaktivnu ulogu, nemojte da čekate, se donese rešenje, se onda žalite, jer to sve mnogo više košta nego unapred da imate predlog kako ceo problem da se reši. Hvala. Ana, Dragane, pitanje za vas. Evo, profesor je pomenuo proaktivni pristup. Iz vaše neke perspektive, koliko kompanija u Srbiji ima proaktivan pristup, odnosno koliko kompanija kada rade svoju neku internu cost-benefit analizu shvate da je preventivni pristup mnogo jeftiniji nego reaktivan pristup. I drugo povezano pitanje je kakav je nivo svesti uopšte naših kompanija kada je reč o ovoj, tako kažem, multidisciplinarnoj oblasti. Koliko antimonopolskom riziku posvećuju pažnju, koliko ga podcenjuju, kakav je nivo edukacije u oblasti, ako možete... Jedan kratak komentar, evo Ana, pa onda Dragan. Hvala na prilici da budem ovde. Ja bih samo na početku rekla vezano za naziv panela. Mislim, s obzirom da je predsednik komisije krenuo sa time da treba da postoji fair tržišna utakmica, mislim da je fair da shvatimo da je teret vezan za zaštitu konkurencije za ovu temu ne samo na kompanijama, nego i na državi i na svim onima koji prave taj okvir, tako da mislim da je...
Moje za Acu, evo, sljedeće godine da ga zamolimo da nam da još jednu priliku. Baš. Hvala. Tako za početak, jel da? Da li je jeftinije, to je bilo prvo pitanje, da li je jeftinije proaktivni pristup ili nije? Apsolutno je jeftiniji. Apsolutno jeftiniji. Zašto? Zato što ukoliko ste proaktivni u odnosu da ste reaktivni, prvo gradite kompaniju na vrlo zdravim osnovama. Ne samo u odnosu na to gdje je ta kompanija danas, nego i gdje će biti sutra. Negdje mislim da je vrlo značajno za ovu oblast pomenuti zašto je važno praviti tu fair tržišnu utakmicu. Naravno da je važno generalno, ali je također važno zato što ova država u nekom momentu ulazi u Evropsku uniju, nadamo se. To podrazumeva da ovdje država Srbija treba, odnosno privreda, treba da bude u mogućnosti da izdrži konkurentski pritisak. To je jedan od dva osnovna ekonomska kriterijuma za ulazak u Evropsku uniju. Da bi izdržali taj konkurentski pritisak, vi morate da imate kompaniju koja radi na zdravim osnovama. Da prevenirate situacije u kojima povećavate rizik i u odnosu na cenu konkretnu i u odnosu na reputaciju koju ste vi, profesore Lončar, pomenuli. Tako da, jel da, gledajući iznutra, apsolutno jeftiniji in the long run, znači dugoročno. Također, ukoliko znate pravila konkurencije, to može da vam omogući da na malo drugačiji ili različitiji način posmatrate vašu konkurenciju. I da znate koje još oruđe imate da sa tom konkurencijom izađete na kraj. Da ukoliko se ona ne ponaša u odnosu na pravila koje postoje u zaštiti konkurencije, da na to možete da dignete crvenu zastavu i da pokušate da svoja prava tu zaštitite. Tako da je veoma, s jedne strane gradite kompaniju na zdravim osnovima, s druge strane kontrolišete konkurente. Što se tiče koliki je nivo svesti, hoćete odmah da odgovorim na ovo pitanje? Da. Kratko ću da budem, pošto vreme ide. Koliki je nivo svesti, mislim da je teško generalno odgovoriti. Ono što mogu ja da kažem kao osoba koja dolazi iz udruženja koja okuplja strane kompanije koje posluju na ovom tržištu, to su u najvećoj meri multinacionalne kompanije koje posluju širom sveta, negde preko 70% tih kompanija dolazi iz Evropske unije. To su kompanije koje znaju zaštitu konkurencije. Znaju zaštitu konkurencije i ta pravila ne samo ovdje, nego i u matičnim državama i tržištima na kojima posluju, tako da imaju veoma mnogo iskustva u tome. U njihovu korporativno upravljanje, način na kojim funkcionišu, kako na Englezi kažu embedded, prosto je znači zaštita konkurencije prisutna kao princip u čitavom njihovom poslovanju. Nije to situacija svuda i jeste dobro što imamo upravo ovaj panel danas i dobro je pohvaliti komisiju za proaktivni pristup koji je imala u promovisanju zaštite konkurencije, zato što treba raditi pogotovo sa sektorom malih i srednjih preduzeća, ali i sa domaćim preduzećima, ali pogotovo sa malim i srednjim preduzećima, jer njihovi interesi treba da budu zaštićeni, pogotovo uzimajući obzir prezentaciju koju ste vi napravili, jer oni treba da izdrže konkurentski pritisak koji imaju sada ovde, ali i neki budući kada budemo članice Evropske unije. Hvala. Evo ja, za početak mogu samo se saglasim sa Anom, da definitivno jeste jeftiniji. Sada da ne ulazim u obrazlaganje zašto je jeftiniji, ja mogu i plastično da navedem. Na primjer, u našoj kompaniji mogu da iznesem koliki je strukturno trošak godišnjeg, da kažemo, compliance programa, jer par hiljada evra. A kad pomenemo koliki su, da kažemo, potencijalno kažnjavanje, koje, da kažem, finansijski teret može samo da bude od par miliona evra, koje za neke kompanije tipa kao što je Coca-Cola čak je i manji negativni efekt od onoga što na strani reputacije, ugrožavanje brenda, stvaranje stigme oko toga koji se preliva na druge jurisdikcije, gde onda dolazimo i na veće kazne jer uključujemo i grupni i promet cele grupe i kompanije, u tom smislu neuporedivo jeftinije. Ono što je jako važno da napomenem jeste da proaktivni pristup znači definitivno edukacija. Mislim, ako danas bude par puta da se obratim, vidjet ćete da za mene ključna reč za zaštitu konkurencije, ono gde vidimo napredak jeste edukacija, osposobljavanje i usavršavanje. I to na nekoliko nivoa. Možemo da govorimo, ja ću govoriti iz ugla kompanije, zato što znam kako to radimo, ali ja definitivno vidim i vidim napredak i pohvalio bih kod komisije, ali mora da postoji i u sudstvu, mora da postoji i kod drugih kompanija, ili u lancu poslovanja, barem Coca-Cola sistema, nije samo Coca-Cola i velike kompanije koje su konkurenti, to su i dobavljači, i retaileri, i distributeri, to su kompanije koje nemaju toliko taj visok korporativni nivo svesti, baš ovo što je Ana rekla. Tu bi se složio malo da postoji velika disperzija između onoga što se radi na nivou velike kompanija, jer to su kompanije koje mogu da imaju svoje programe i prakse iz
zemalja Evropske unije, gde je i pravo konkurencije i precedentno pravo mnogo naprednije nego, da kažemo, u okruženju i samoj Srbiji. A sa druge strane, ono što je potencijalni rizik i za poslovanje velike kompanije, to je nizak nivo svesti edukacije baš u lokalnim kompanijama, u lancu snabdevanja, kod distributera i malog prodavaca. I ono što je jako važno, mi se na neki način i trudimo kao kompanija da možemo da utičemo davajući neke signale, ali opet to je na svima nama da pošaljemo taj neki opšti signal da je edukacija. Ovo, na neki način, iako 10 godina postoje neke osetne sada prakse i komisije u Srbiji i možda malo manje prakse u vidu precedentnog prava sudstva, ipak je ovo jedna nova grana koja ima veoma veliki efekat na biznis u Srbiji i poslovanje i poslovno okruženje. Zahvaljujem se. Evo, ja bih odgovorio na ovo pitanje, iako profesor me nije pitao. Mislim da javna preduzeća imaju veliki problem sa poštovanjem zakona. Mislim da ne razumeju i teško shvataju ovu oblast. Se predsjedniče, često se, ajde kažem, imputira teza da je javni sektor u povlašćenijem položaju u odnosu na privatni sektor u smislu tretmana od strane komisije, pa ako možete i na to da se nadovežete. Nije. Radili smo i te predmete javnog sektora, tako da to ima u brojkama i to je činjenica. Ali mislim da ta edukacija javnog sektora je takođe mnogo važna. Pre svega to su kompanije koje su dominantne, po prirodi stvari su, da li prirodni monopoli, da li su osnovani kao dominantna preduzeća. U svakom slučaju, javna preduzeća i domaće kompanije takođe moraju da više pažnje obrate na edukaciju. Mi činimo sve što je u našoj moći i kroz projekte pokušavamo i u saradnji s Privrednom komorom i Savetom stranih investitora i Američkom privrednom komorom i radit ćemo i dalje na tome kroz projekte za edukaciju, promovisanje pravila i politike konkurencije. U svakom slučaju, još jedna karika koja je značajna za naš rad, advokati. Mi imamo dobre advokatske kancelarije i stručne, što nas, što kažu, gura nas da radimo i mi bolje. Imamo dobre konsultante, imamo dobre stručnjake u ovoj oblasti, malo ih je, ali radimo i na tom polju u saradnji s fakultetima i tu smo dosta uradili. Međutim, sudstvo je takođe jedna karika koja je značajna, a čini mi se da tu takođe treba raditi na edukaciji. Kako to uraditi? Nismo uspeli da napravimo kvalitetan pomak. Mali je broj predmeta ove oblasti, a značajna je oblast. Prema tome, to nam je takođe jedan sistemska stvar, a to je sudstvo, i to nije samo problem u Srbiji, problem je i u zemljama Evropske unije. Zahvaljujem se. Kapacitet sudova je limitiran kada reč o ovako kompleksnoj oblasti. Samo još jedno pitanje, pošto ste dobili reč bez mog pitanja, pa da iskoristimo. Recite mi, pomenuli smo leniency, zašto nije zaživeo još uvek? I drugo pitanje, ako možete samo kratko, efikasnost trajanja postupaka pred komisijom. Da li može da bude efikasniji proces, jer pričali smo o reputaciji, kada se uradi nenajavljeni uviđaj, kada se otvori postupak protiv neke kompanije, ako to traje godinu i pol ili dve godine, ta kompanija je u tom periodu izložena reputacionom riziku. Iako se na kraju može ispostaviti da nije povredila konkurenciju. Tako da, ako možete samo kratak komentar. Hoću, profesore. Ja sam navikao da odgovaram. U svakom slučaju, linijansi program, ili pokajnički program, ili kako god da ga prevedemo, da, svuda teško je zaživeo. Ne znam, i u Južnoj Koreji, i Japanu, i u drugim zemljama Evropske unije, a posebno treba vremena, treba edukacije i znate kako se to i u Srbiji shvata. Tako da ja ne bih sada o tome. Pokušavamo da radimo na tome. Imamo neke linijansi programe iz Mađarske, nemamo iz Srbije. Znači, pokušaj Srbije neki bio, ali na primjer iz Mađarske imamo linijansi program, što je zanimljivo. U svakom slučaju mnogo nam posla predstoji. To nam je jedina karika gde nismo zakon koristili u punom kapacitetu. I tu nam nedostaje još uvek moći da uradimo značajan pomak u tom delu, ali kažem i druge zemlje imaju problem sa linijansi programom. Ali ćemo videti u novom zakonu da li će proći naša ideja, kao što je nagodba, takođe jedan značajna stavka. Ako to prođe u novom zakonu, bit će dobro.
Izvinite, profesore, da li sam još nešto, da li nisam odgovorio? Ili... Ja mislim da jeste. Da, hvala vam. Zadovoljan sam vašim odgovorom. Profesor Labus je hteo malo da doda. Dakle, moja prva poruka vama je bila proaktivan pristup. Zaista mislim da je jako važno. Druga poruka, ako mogu vrlo jednostavno da vam kažem, pogledajte se u ogledalo, da vidite ko ste vi. Da li ste velika firma ili mala firma? Ono što može mala firma, velika firma ne može. Sve govorim, radite u okviru zakona. Ali u okviru zakona, ako ste mala firma, vi možete svoje kupce potpuno različito tretirati. Vi pravite diskriminaciju između njih. Ništa vam se neće desiti. Ali ako ste velika firma sa preko 40% udela na tržištu, bit ćete kažnjeni za to. To je zloupotreba dominantnog položaja. Zašto? Celoj ovoj tržišnoj ekonomiji, tako kakva jeste, uveden je princip nekakve društvene odgovornosti velikih kompanija. Velike kompanije imaju posebnu odgovornost za svoje funkcionisanje na tržištu koje ne postoji kod malih kompanija. I tu možete da imate problem sa svojim kadrovima. Po pravilu, ljudi iz malih kompanija, kad nešto nauče, dolaze u velike kompanije i sa sobom prenose svoju poslovnu etiku. Ona mora da se promeni u velikoj kompaniji. I to je odgovornost velike kompanije za novi trening, za sve ono što treba da se zna, koja pravila kod zaštite konkurencije moraju da se primenjuju, a što niste morali kada ste bili mali. I naravno da još jednom ponovim da dominantan položaj po sebi nije kažnjiv, nego znači možete da uvećavate svoju tržišnu snagu, ali samo dozvoljenim konkurentskim merama. Zabranjena je zloupotreba dominantnog položaja. E sad, zakon smo više puta pomenuli, vreme nam ističe, pa da, da ga malo iskomentarišemo. Evo Ana, iz ugla iskustava stranih investitora koji su članice praktično vašeg saveta, šta je ono što ih žulja, što im možda pravi problem i što bi iz tog nekog iskustva moglo da se izrodi kao vaš predlog u kreiranju novog zakonskog okvira. Pričamo samo o zakonu, ne o primjeni i širini. Pričamo samo o zakonu, ono što je na bazi vašeg iskustva ispostavilo se kao problem u praksi. Pa, naše iskustvo je naravno usko povezano i sa, jel da, ne samo zakonskim okvirom, nego kada pogledamo šta je bio najveći broj predmeta kojima se komisija bavila, onda vidite da je fokus. A fokus je koncentracija. Prosto je to vrlo, vrlo, vrlo jasno. Šta je ono što nas boli u trenutnom sistemu? Jesu niski pragovi, to ste vi, profesore, već pomenuli. Jeste princip ekstrateritorijalnosti koji ste takođe pomenuli. Pod sadašnjem modelu sticalac treba da bude u Srbiji. Publike, objasnite šta je ekstrateritorijalnost. Faktički, da praktično, da ćemo vrlo praktičan primjer. Desilo se da je kompanija morala da prijavi koncentraciju za akviziciju u Singapuru. Robe koje je potpuno, znači, irelevantna za srpsko tržište, ne može nikako da dođe ovde, niti može da ugrozi konkurentnost. Zašto? Ja ništa neću da pričam protiv komisije, komisija je pratila propis, ali je propis tako rigidan da je faktički prati samo jednu kompaniju na tržištu. Ekstrateritorijalnost podrazumeva znači da druga firma ne mora da bude u Srbiji. Pragovi su vrlo niski, tako da se veliki broj prijava, prosto prijave su stvar koja se redovno dešava i koju morate da radite, pogotovo ukoliko ste velika kompanija. I treći problem je cena te prijave, koja je ovde 25.000 evra. Onda se vraćamo na jednu vrlo poprilično širu priču koja nije vezana samo za zaštitu konkurencije, već je vezana za razliku između kompanija koje se trude da poštuju zakon, takozvane compliant companies, i one koje, kako bi vam rekla, rade po drugim pravilima i računaju da se da niko neće da primeti. I sad ću ja da napravim možda neku paralelu koja ne znam koliko će stručnjacima za zaštitu konkurencije da se koliko ćete da se sa njom složite, ali kada imate visoke poreze, rezultat visokih poreza šta je? Siva ekonomija. Znači veliki broj tržišta ide u evaziju. Ukoliko su vam pragovi niski, a cena prijave koncentracije 25.000 evra, veliki broj kompanija, odnosno određeni broj kompanija, one koje nemaju u svom sistemu, u svom kor načinu poslovanja da mora da se poštuje zakon, će jednostavno to ignorisati. Da li je to cilj? Da li jeste?
Da li je to cilj? To sigurno nije cilj. I opet se vraćamo onda na pitanje dizanja svesti i edukacije. Da bi edukacija postojala, da bi mi naučili tržište da diše u skladu sa pravilima zaštite konkurencije, vi morate da napravite sistem koji je realan i koje kompanije mogu da prate. I da cena toga bude pristojna. E sad, ja ne znam, ja nisam stručna, vrlo stručna zaštita konkurencije, ali koliko sam ja čula, na primer, prosto da bi bili precizni, u Nemačkoj zaštita prijava koncentracije, koliko ja znam, košta 5.000 evra. Ovde 25.000 evra. Tržište je drugačije, ima mnogo više igrača, sigurno tu ima mnogo razloga, ali eto, to je jedna tema koja nas poprilično bori. Druga tema koja nas poprilično boli, koja nije vezana isključivo za horizontalnu politiku zaštite konkurencije, znači za zakon o zaštiti konkurencije, već je vezana i za sektorsku regulativu. Vi imate oblasti koje su visoko regulisane, koje takođe nameću određena pravila igre između igrača. Izuzetno je važno da ta pravila igre takođe budu u skladu sa nekim opštim principima zaštite konkurencije. Tu možemo da pričamo o oblasti telekomunikacija ili isti oblasti jeste osiguranja, različitih, mislim, prosto oblasti gde takođe i regulativa ta sektorska, ali takođe i način na koji nezavisna tela postupaju, uzimaju u obzir opšte principe. Da li tu često dolazi do kolizija u smislu smernica koje daju regulatorna tela, recimo iz oblasti energetike, telekomunikacija, zdravstvenog osiguranja u odnosu na zakonski okvir? Dešava se, sad tu može da se priča o različitim, zašto se to dešava. Ono što ja mislim da je ključno, treba da se prepozna problem i da se radi na tome da se on reši. I treća stvar, izvinjavam se, koja je vezana, opet ne vezana konkretno za zakon, ali jeste za okvir, jeste pitanje regulativa koja je specijalno povezana sa radom javnih preduzeća. To smo već pomenuli kao temu. Takođe, isti princip mora da se poštuje, pogotovo u oblastima gde tradicionalno država postoji kao igrač, pogotovo na tržištima kako je srpsko tržište, gde država značajno je prisutna kao tržišni igrač. Dragane, slično pitanje je vezano za neki vaš utisak gde je prostor za unapređenje zakonskog okvira, da li možda nedostaju neke smernice komisije koje bi unapred definisale moguću reakciju komisije na određeni tržišni potez igrača na tržištu i slično. I malo oko kapaciteta sudova, vrlo kratko, to si pomenuo, šta je problem na strani sudova, to je više zbog publike nego zbog nas, mi otprilike to znamo. Dobro, ja iz privatnog sektora mogu baš malo detaljnije to da izložim, nisam siguran, ali da se vratimo na sam zakon, naravno posle već 10 godina implementacije prethodnih zakonskih rješenja došli smo do toga da nešto treba unaprediti. Sa druge strane, kao što sam napomenuo, postoji već neka opipljiva praksa komisije i težimo ka tom stvaranju modernog tržišta kako se približamo Evropskoj uniji i definitivno unapređenje samog zakona pokazalo se, ne samo kad je zakon o zaštiti konkurencije u pitanju, nego i mnogo druga zakonska rješenja, ne može da bude plastično copy-paste iz evropske regulative, nego mora malo da se prilagodi srpskom kontekstu i onome što je naš lokalitet. Sa druge strane, što je meni opet važnije, ja malo ću manje prestati da pričam, jer nisam baš toliko kompetentan u tom delu regulatornog okvira, je mnogo važnije razumevanje tržišta. Mislim, ja sad mogu da govorim iz ugla moje kompanije i biznisa. Ono što i komisija radi, jako cenimo i sektorske analize, i naravno i za rad komisije, i za uspešno i efikasno zaštitu konkurencije na nekom tržištu, potrebno da postoje i dobri pravnici, i stručni profesionalni ekonomisti, analitičari, ali nekako imam taj utisak, a to se povezuje malo i sa osposobljavanjem rada komisije, a i sudstvom delu, da je potrebno staviti u kontekst razumevanja biznisa, sektorskog. Da li je tu pitanju biznis moje kompanije, pa su to napici, piće, da li je bankarski sektor, sektor nekog javnog servisa, ne znam, farmaceutska industrija. Jako je važno to osposobljavanje, možda ne znam sada recept da kažem koji je to najbolji put, ali da sama i regulatorna tela i oni koji primenjuju zakon i pokreću postupke razumeju kako funkcioniše biznis na tržištu. Da bi znali u kom pravcu mogu da vodu postupak. I same analize i postupku daljeg toka kejsa i postupka i kako će voditi ka drugim učesnicima i kako će na kraju rešiti sam postupak. Što naravno dovodi od toga, samo da završim, da sami sudovi čini se nekako da su uplašeni od toga da ulaze u meritum i da stvaraju precedentno pravo. Ne znam da, ako sluša ministar Kanela Kuburović, možda ih ohrabri malo da bude više riski orijentit, jer oni se svi okreću proceduralno. To se pokazalo da sad, ako postoji bilo koja procesna, da kažemo, smetnja, oni će iz proceduralnih razloga vratiti
rešenje nazad komisiji da odluči sa nekim malim smernicama, bez jasnih smernica u tome kako treba, na koji način postaviti okvire uređenja tržišta i dati okvire kompanijama kako da se ponašaju na jednom uređenom, a ne koncentrisanom tržištu. Eto, toliko. Ana, htjela je nešto da dodam? Da, ja sam htjela da se složim sa Draganom, pošto mislim da je vrlo značajno. Negde je naša opšta preporuka za državu kada donese neki zakon, podzakonska akta, vrlo jasne, ne samo podzakonska akta, nego i uredno objašnjenja smernice kako da se primenjuju. Pogotovo je to značajno u poreskoj politici, moram i nju da pomenem, ali takođe u zaštiti konkurencije kao jednoj novoj, u Srbiji, jednoj novoj 10 godina staroj zakonskoj oblasti. Ovde pogotovo imamo dobre prakse u Evropskoj uniji, čitava evropska legislativa se vezuje za smernice, na primjer za utvrđivanje visine kazni, to je nama poprilično značajno. Htela bih da pohvalim komisiju zato što jeste izlazila sve više i više broja odluka su objavljene javno, to je vrlo dobro, bilo bi dobro da je više. Sudovi su izuzetno značajni, mislim da je to veoma značajno reći. Nema vladavine prava bez mogućnosti da se vi žalite i da to ne bude, kao što Dragan kaže, samo procesno, nego da bude i suštinski. Mi kao biznis vidimo generalno da u oblasti sudstva postoji, kako bih rekla, potreba za jačanjem znanja u različitim segmentima, ne samo u zaštiti konkurencije, to je slučaj i kod stečajeva i mnogih drugih tema. Tako da apsolutno slažemo se da je to veoma, veoma značajno, da bi prosto mogli zaštititi svoje pravo. Profesor, iako smo u oblasti, ajde kažem, kontinentalnog prava, ovaj segment funkcioniše po precedentnoj logici, je li tako? Koliko bi ta javno objavljena mišljenja i preporuke komisije pomogle kompanijama da imaju, ajde da kažem, unapred definisana pravila igre, s obzirom da mnoge stvari u zakonu nisu eksplicitno navedene oko predatorske cene, oko rabatne politike i mnogih drugih segmenata? Mi prihvatamo ovaj okvir zakonski Evropske unije. On je u mnogo čemu zasnovan na precedentnom pravu i na odlukama nadležnih sudova. Kod nas precedentno pravo ne postoji, ali možda neki kvazi precedentni pristup može da se primeni, to je sada i bilo reči, da komisija kada donese neku važnu odluku obrazloži koji je njen način tumačenja postojećeg zakona. Dok se zakon ne promeni, komisija, ako je neki slučaj sporan u pogledu tumačenja, ima određeno tumačenje i da cela posle onda poslovna zajednica može da računa dok se zakon ne promeni da će takva biti politika komisije. Sa stanovišta suda, znate, i kapacitet upravnog suda je ograničen. Oni ne vole da raspravljaju o meritumu i da o meritumu donose odluku. Ja mislim, razlog je vrlo jednostavan, nema dovoljno sudija i odgovarajućeg kadra koji to podržava i oni najviše vole da rade te procesne stvari, što nikoga na kraju ne zadovoljava, ali, nažalost, to je naša praksa. Vi ste govorili o promeni zakona, on je važan, ali ja mislim primjena zakona je mnogo važnija i u okviru postojećeg zakona nekoliko malih stvari, recimo prag, principe za određivanje kazni, ne znam, pitanje rokova u kojima po upravnom postupku treba nešto da se odluči. Ja ne vidim da su potrebne suštinske promene postojećeg zakona, ali sasvim sam siguran da praksa mora da bude nešto drugačije. Ako možda s time ja da završim ovaj moj današnji nastup, jedna preporuka za komisiju. Apsolutno sam saglasan sa novom politikom komisije da daje rešenja o koncentraciji na osnovu uslova, uslovne odluke. To je veliki pomak i mislim da to privredi značajno će da pomogne. I ako ste danas bili na prezentaciji Pricewaterhouse, što je imao šta naši privrednici govore i kakva su im očekivanja za ovu godinu, onda vidite od 5 faktora rasta, 2 se odnose na politiku komisije. Jedna je, znači, strateška saradnja i zajedničko ulaganje između firmi, koje može da dovede do kartelskih sporazuma, ali ne mora da dovede, a to je na trećem mestu po važnosti šta naši privrednici misle da je bitno za posticanje razvoja. I na petom mestu to su, znači, koncentracije, mergeri i akvizicije, gde ova praksa uslovnog
dodeljivanja saglasnosti je jako važna. Vi ste imali nekoliko značajnih, mislim, dobrih odluka u pogledu šećera, kabelske televizije i samoposluga, ali bih voleo da vidim vašu analizu u kojoj meri preduzeća koja su dobila pozitivnu odluku zaista poštuju vaše uslove. Evo, za predsjednika nekoliko pitanja za kraj. Prvo, pomenuli smo zakonski okvir. Pomenuti su pragovi za prijavu koncentracije, visok iznos takse za prijavu koncentracije. I ono što je moje pitanje, da se nadovežem, jeste, član 1 kaže maksimizovati blagostanje potrošača. Koliko komisija u svojim analizama na kraju i da li uvek meri krajnji efekat na onog potrošača koji je u fokusu politike zaštite konkurencije? Zahvaljujem se. Što se tiče zakona, ovo što je Ana rekla, ja ću vrlo kratko pokušati da ispričam šta se desilo. Ja sam došao, odnosno novi savjet je došao 2014. 1. novembra. Bio sam u martu ili aprilu, slagaću sada, 2015. u Briselu. Rekao sam, treba neke stvari da promenimo u zakonu. Nije mi dozvoljeno, rečeno je, nemojte. Imate zakon, imate sve na papiru, ali niste ni počeli ovaj zakon da koristite u punom kapacitetu. Nemate administrativni kapacitet, nemate uviđaje, uradite, napravite rezultat, idite u promenu zakona. Napravili smo rezultat, dobili smo zeleno svetlo i Ana je u pravu, menjamo zakon u delu u kome je joj rekla, mislim da smo saglasni u svim ovim elementima, nismo baš u svim, ali u većini, ubeđivaćemo se, ali u svakom slučaju prihvatamo kritiku. I Ana to zna i tu nemamo problem. Znači, što se tiče zakona, radimo na tome, kao što smo pokazali, na primjer, uredbi kako smo to uradili. Čak smo dobili od Evropske komisije saglasnost i zeleno svetlo bez jedne primedbe, 4 čini mi se uredbe ili 3 sada da ne brojimo. U svakom slučaju zakon, to će biti zajednički projekat. Ovo što je profesor LABUS objasnio, on je to tako dobro objasnio da ja nemam reči posle toga. I meni je to tako objasnio pre neki dan oko zakona, prava, novina. Vidite, naš pravni sistem ne poznaje još uvek i ne prepoznaje ovakve institucije. To je neka novina. Mlada smo institucija, sudovi još uvek ne razumeju. Mnogo nam prestoji posla. Što se tiče regulatora, moram to da kažem. Tržište koje je regulisano i gde postoje regulatori, ono nije izuzeto od nas, odnosno od komisije. Mi smo nadležni za to tržište. Regulatori moraju samo da shvate da ono što oni regulišu, oni to shvataju kao da je to tržište njihovo, u smislu pristrasni su. Znači, napravili smo saradnju s regulatorima, pokušavamo kroz mišljenje na propise, na zakone, da utičemo na regulatore i da zajedničkim snagama radimo na tome. I to nam je takođe posao, ne samo naš, nego i regulatora, pokušavamo tu saradnju bilateralnu da napravimo. Što se tiče, postavili ste mi pitanje, znači, oko potrošača. Da, gledamo, svako rešenje naše, ne samo što se pozivamo na praksu Evropske unije, to nam je negde postalo značajno. Pokušavamo da budemo transparentni, predvidivi. Treba nam vremena za to. Znači, zato i ovo što je Ana rekla, imamo neku praksu. I sada je to već ozbiljna praksa. Imamo neki rezultat. Voleli bi da sudovi ponekad, znate, ta pravna sigurnost je važna ne samo za stranke i za kompanije, nego i za nas. Ali ne možemo komentarisati presude sudova, čekamo da sudovi malo sazre, ali reći ću vam jednu, u Hrvatskoj sam bio u panelu, pa me sudinica Vrhovnog upravnog suda Hrvatske molila da hvalim sudove, kaže dajte bar malo neko da pohvali. To je istinita priča, bio sam u panelu. U svakom slučaju, ili su advokati hrvatski hvalili Srpsku komisiju. Znači, ja moram da kažem da naši advokati, advokatske inicijative, mnogo su jače od Hrvatske, od Slovenije, koje su zemlje Evropske unije. Treba da budemo ponosni, iskreno to mislim, ne zato što sam ja tu. Jednostavno, imamo mogućnost spram dobre privrede i rasta i razvoja, negde što smo pokazali, to se videlo i u prezentacijama i profesora Đuričina i Aca je to rekao. Znači, komisija mora pratiti i privredu. Ne može komisija biti slaba, privreda jaka. Komisija mora biti jaka institucija ovog sistema. Hvala najlepše, pošto nam vreme ističe, ostavio bih publici priliku da postavi jedno ili dva pitanja, ako imamo pitanja iz publike.
ako nema... Može. Nešto ostalo mi tako nedorečeno, da ne bude kao šta će Dragan ovdje iz Coca-Cola kad pričaju o nekim drugim stvarima. Ali nekako ostalo mi nedorečeno kad je profesor Labus dao, da kažemo, dobar uvod, proaktivnost. Da ne bude to, da za neke ostane magla šta znači proaktivnost, a sa ponosom mogu da kažem iz dobre prakse naše kompanije šta znači proaktivnost, a uvezuje se sa druge strane ovima što je profesor LONČAR rekao, smernice. S jedne strane, naravno, postoje smernice komisije i to su smernice koje obavezuju se učesnike na tržištu. Sa druge strane, ono što mi sa ponosom kažemo da u Coca-Cola sistemu od 2005. godine, kad je bio taj čuveni undertaking na nivou EU, kada se Coca-Cola sistem komitovao ka EU zaradi regulisati svoje neke obaveze i prave dužnosti na način tako da promeni svoje neke komercijalne prakse koje su bila osnov, iako istakao sam undertaking 2010. godine, za naše poslovanje dan danas 2018. jeste to da sa ponosom kažem da proaktivno znači da kompanija mora da ima jako svestran program, antitrust compliance program, takozvani. To znači, ja sam pomenuo edukacije. Edukacija, naravno, u javnom sektoru jeste potrebna, ali mi u kompanijama posvećujemo ogromnu pažnju edukaciji naših zaposlenih. I to se tiče od nivoa rukovodstva generalnog direktora, pa naniže do dva nivoa ispod komercijalnih sektora. Nekako komercijalni sektor i sektor nabavke su najosjetljivije, imaju najviše interakcija sa drugim učesnicima na tržištu. I sada da ne ulazim u detalje tog programa i te smernice šta one određuju, ali svakako pokrivaju sve oblasti. U oblasti restriktivnih sporazuma, u oblasti rabatne politike, transparentnosti. Ide do tih detalja da pokrivamo i sam jezik i komunikaciju naših zaposlenih, što često može da bude jako klizav teren bez ozbiljnih nekih namera ugrožavanja zaštite konkurencije, ali često zna da sklizne i to su i neke razloga kada se dešava u našim tržištima i u Srbiji, ali i vani, da naši konkurenti prijavljuju nas, ali ne iz razloga stvarno postojanja potrebe, nego iz razloga da to je borba protiv konkurencije, da ne ulazim u te sad detalje. Jednostavno, taj proaktivni pristup znači stvarno svestan program, edukacija zaposlenih, simulacija uviđaja, što je govorio i predsjednik da nedostaje. Mi često to radimo sa našim advokatima, što iz Srbije, što iz inostranstva, kada simuliramo downrate sa zaposlenima, da vidimo kako bi se oni ponašali u toj situaciji, kako bi komunicirali, kako bi bili odgovorni ka inspekcijama. Da ne ulazim dalje, to je ta neka vrsta proaktivnosti što je potrebno kompanijama i sa ponosom, eto kažem, da sam i danas i ovdje ostalo neko nedorečeno, nisam malo podelio deo toga, pa eto za kraj da završim ja sa time. Hvala, Dragane, što si još jednom naglasio značaj antitrust compliance politike na nivou kompanije i značaj edukacija. Evo samo da dam nekoliko zaključnih razmatranja. Zaključili smo da je ovo važna oblast, videli smo zbog čega je važna, videli smo da je komisija aktivirala svoje kapacitete, pojačala svoje resurse, da se više bavi kejsovima zloupotrebe dominacije i restriktivnim sporazumima, da je nivo svesti i znanja još uvek na različitom nivou, ne možemo dati generalni zaključak, multinacionalne kompanije i svojih centrala vuku ekspertizu, privatne kompanije imaju veći problem i vrlo često iz nehata rade povrede konkurencije, čak ne iz evidentne namere. Videli smo i koje su česte povrede na koje treba da obratite pažnju, kako novi kompleksni trendovi utiču na kompleksnost regulacije ove oblasti, važnost antitrust compliance priručnika, ali ne samo priručnika, nego i edukacije i stvarno implementacije unutar kompanije, jer je vrlo čest slučaj da imate interfunkcionalne konflikte gde prodaja misli da pravni sektor praktično bespotrebno reguliše, recimo, rabatnu politiku koja njima seče krila da mogu da se bore sa svojim konkurentima na tržištu, ne shvatajući koje mogu biti implikacije jednog pogrešno poslatog maila ili bilo koje druge povrede konkurencije. Pričali smo otvoreno o zakonskim nekim možda nelogičnostima, da ne kažem nelogičnostima, nego prostoru za unapređenje zakonskog okvira iz ugla kompanija i pričali smo malo i o kapacitetu sudova kao evidentnom problemu na kojem treba raditi u budućnosti. Puno vam hvala što ste odvojili vreme za ovu temu i molim vas jedan aplauz za naše paneliste.